I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Keba 335 Gaming. Danas opet igramo Gario. Oprostite što nisam dugo snimao, ali jednostavno sam zaboravio i nije mi se dalo. Kao što vidite, sad upravo timujemo, u party smo modu. Ja i ova nekakva lignja. Dobro je, malo sam narasta prije. I sad pokušat ćemo biti veliki. Jedemo sve što nam se nađe na putu. Eto, ajme, nekome na Skype-u pošla mi poruku. Sad, neću se obazirati. Ako me bude zva, stvarno će to biti loše. Sad, dobro. Eto ga. Odi ovdje. Drži. Jedi to. Dobro. No, mi kasnije za užasno blokaj. Stvarno jako puno blokaja. Nadam se da to neće stvarati velike probleme. Malo sam kliknjao, prostite, zaboravio sam da snimam. Sad, evo ga. Iskreno nisam baš vješt s tim potezima. Sad nismo jeli dugo, nismo jeli ništa. Eto, malo smo zapeli, sad naćemo nekog čovjeka da ga prodamo. A kasnije se nastavimo. Tamo je gore čovjek. O, ne. Oho! Kakav fail! Boom, bitch! Dobro je. Sad, evo ga, naš. Dobro je. Našao nas je. Zaboravio sam kako se uopće zva. A valjda je to on, valjda. Ako me pojede, šta će mi biti? Ali ja mislim da je to on. Nek, vrag, Dobro, bar je preživio. Nadam se da ovaj timuje. Znate zašto? Drži.
Krag. Drži. Vidimo se. Drži. Ovaj tip malo zasra. Mi nismo. On je zasra sve zato šta je učinio onu veliku glupost. Vjerujte mi, nisam ni ja nešto odličan. Jer ja uvijek napravim glupost. Poslije ima puno ovih krakena nekakvih. Oooo, fail. Asti kakav fail. Sad idemo nastaviti, proćemo. Bum. Tako treba. Kako smo mi pro igrači. Evo. A, ne. Ne. Bloka je, ak vragu. Kad sam velik. Ej, joj. Sigurno se pita šta je sa meni. A ja sam za blok. To je grozno. Jaj. Vragu. Ne. Sad. To će biti kraj videa. Jer vidite šta se dogodilo. Šteta, bili smo veliki, ali nema veze. Bok. Nadam se da ste uživali u videu.